U živopisnoj varoši Irig, gde polja šire horizonte, susreli smo se sa mladim poljoprivrednikom Konstantinom Miloševićem, koji u svojim 30. godinama već stekao reputaciju kao posvećen i inovativan proizvođač. Razgovarali smo sa njim o prolećnoj setvi i stanju useva pšenice, otkrivajući iz prve ruke kako mladi sagledavaju izazove i mogućnosti u modernoj poljoprivredi. Kada smo se sastali na polju pod pšenicom, sa osmehom nam je prišao i srdačno pozdravio, izražavajući spremnost da podeli svoje znanje i iskustvo. Ove sezone poljoprivreda suočava se sa promenljivim vremenskim uslovima koji će značajno uticati na uspeh u proizvodnji. Suša je zaista ozbiljan problem. Složio se Kole dok je pogledom prolazio preko neba. Dugo već nismo imali padavina i to je izazov sa kojima se suočavamo svake godine. Naši usevi su uveliko zavisni od kiše, a nedostatak vlage može ozbiljno ugroziti prinose. O trenutnoj situaciji na poljima Kole kaže. Situacija je teška. Vidimo znači, na terenu nedostatak padavina, znači suša je krvava uvatila danak. To možemo videti i po pšenicama i po drugim nekim usevima. Situacija je loša, ali što kaže, javlja neku kišu u sredu. Ako u sredu ne pokisnemo, mislim da će biti kao u onoj pesmi Uzalud vam trud svirači, za drugog su dunje žute. Posejali smo početkom aprila i išli smo za tom nekom vlagom dok još ima. Ove godine izbacili smo setvospremiranje, baš sam to rekao Slaviši. Otvara se dosta vlaga, diže se busene, poseje se lepo. Išli smo sa znači, drljanjem da koliko toko usejamo u vlagu i sad eto vidimo polako već to čirići izlaze i sve to niče. Iako nema kiše i vlagi u zemljištu. Što se kaže, dok to lepo sve ne izađe, ne možemo 100%, ipak je setva najstresniji posao u godini, ali dok polako izlazi, nadamo se kroz nekih 10 dana da će, kad se lepo uvrsta, biti malo lakše. Za sad još strepimo, ali nadamo se dobro. Kako je bila setva, teška, laka? Svake godine sve teže setva. Nije teško da se uradi, nego teško je, slave moj, inputi su jako skupi, cene su jako jeftine, mi smo ubijeni u pojam, razočarani. Hvala Bogu, moje domaćinstvo nema zaduženja nikog, nemamo kredita, sve s sopstvenim novcem, znači investiramo, kupujemo. I ove godine uradili smo, što kaže, sve što je do nas, išli smo i punu dozu đubriva i pravo seme, zaštićeno insekticidom, sve je u Božjim dalje rukama. Šta se, koje sorte? Što se kukuruza tiče, godinama sejemo KVS. KVS i Pionir se. Ipak, po meni, to su najudarnije, što kaže, semenske kuće, grupe zrenja, neke sejemo V400. Što se KVS-a tiče, sejemo Kašmir. Prošle godine sa njim smo bili prezadovoljni, nisam teo da menjam ništa drugo. Ipak, kažu stari ljudi, što je dobro, ne treba menjati. Pa, kao što drugi kažu, ako bi podlačili olovku i papir, ne bi ništa ni radili. Tu je nešto, jeste pala cena đubriva i hemija i semena tu drže, ali dosta i naše ovo jeftino, tako da je opet skupo. Znači, u reju smo plaćali po neki 53-4 dinara na cenu pšenice od 17 dinara i kukuruza, od 16, opet je to puno. A šta da radimo? Znači, na kukuruzi suncokret nismo zaorali osnovno đubrivo, nismo imali računice. Ako sad ne damo azota bez đubriva, šta ćemo imati? Ništa. Taj onda rekao, malo ćemo se stisnuti, uradit ćemo kako treba. Azot je nosilac prinosa. Ako ne uradimo, ne nađubrimo i uradimo dobru hemiju, nemamo čemu ne se nada. Razgovor sa mladim poljoprivrednikom Konstantinom Miloševićem iz Iriga osvetlio je važne aspekte stanja useve pšenice, ali i izazove koje poljoprivrednici susreću u svakodnevnom radu. Koletova strast i posvećenost poljoprivredi jasno su se iskazali kroz njegove reči o pšenici. Kod mene situacija dobra, ali kod drugih, Boga mi, još i nije dobra. Znači, pre svega se to vidi na agrotehnici koji je jesenas teo malo da uštedi, da ušpara, ja to razumem zbog cena. Tu se sad vidi da je pšenica u dosta lošijem stanju, nije dobro ni zbog korena. Retka je, providi se, niska je, patuljastog je rasta. Kod mene, hvala Bogu, slike govore 1000 reči. Iako počinje polako malo da podgoreva, ali za sad se još drži. Znači, čekamo svi tu kišu u sredu, pa ako pokisne, bojim se da je za sad dobro. Ja sam mlad poljoprivredni proizvođač, što kaže, zemlja nam je ušla u krv, pod krvlju nam je. Volim da uradim sve, da to izgleda sve kao na slici, da je sve jako lepo.
Možda i nema neke trenutno, ne možda, nema uopšte nikakve računice trenutno na pšenici, na mojoj zemlji, ne pod zakupom, ali ja volim da uradim sve kako treba, uložim, stisnem se, zaposlen sam, mogu javno da kažem da svoju celu platu uložim u zemlju, zato što volim to, pa kroz vreme, možda će i pšenica, nikad se to ne zna, možda ode cena na jesen. Sad je trenutno taj uvoz iz Ukrajine po 11 dinara, ali možda sve vremenom to krene. Pa ovdje opet pšenica gore. Ipak neću smanjivati, čak smo ove godine i povećali, znači, pod pšenicom njive. Do sad smo uvijek sejali nekih 7-8 jutara, sad imamo 10. 10 jutara, imam 20 jutara zemlje, 10 pšenica. Znači, ipak pšenici najviše verujemo, zato smo toliko i posejali. Pružajući pogled prema horizontu, Kole je izrazio svoju nadu u dolazak kiše. Svi se nadaju da će nebo napokon pokazati milost i poslati malo kiše. To bi bila pomoć za useve i olakšanje za sve paore. Ovo je proizvodnja pod otvorenim nebom, tako da moramo gledati non stop u nebo. Nebi, ali za pšenicu je najvažniji mjesec maj. Znači, tu treba kiše da bi sve to isteralo i da bi lepo i nalilo zrno. I, znači, sljedeće što nam sledi, prvi tretman je odrađen krajem marta, znači sad sledi drugi u cvetanju pšenice kad bude. Fungicidni, insekticidni tretman, mi ćemo uraditi opet sve što je do nas, ali od onog gore sve zavisi. Kroz ovaj razgovor jasno se vidi da mladi poljoprivrednici poput Konstantina Miloševića iz Iriga imaju ključnu ulogu u budućnost poljoprivrede, noseći sa sobom energiju, inovacije i odlučnost da prevaziđu izazove i doprinesu održivom razvoju svojih zajednica. Njihova predanost i optimizam obećavaju svetlu budućnost za poljoprivredu u ruralnim područjima poput Iriga.